discriminan, brother. O el Peter Ibañez, brother. Как ты? Если тужно, а? Тужно с ним, брады, зелен, зелен ботом, брады. Една уйдет, една уйзадем, брады. Кажи нечто. Кажи нечто, брады. Кажи нечто, било что. За кого навеешь, за Звезду или за Партизан, а? За Партизан. За Партизан, а? А ты? За Звезду. За Звезду, а? Брале, то е вечита борба, оно... Каже... Виж, најбоље другарице навијам. А видиш како се ту мимо илазите се? Сако има свој тим, брале. А ти? За кого? За Партизан, а? А ти, Кале? Ја, то ја сам ту, ја сам ти... Ти си негде на мене. Ја сам ти, онај... Ono, bitno je da se igra fudbal, eto to. A košarka? I košarka. Nekad je... Se ne voli fudbal, samo košarka. Odbojka je okej. Nekad je bila odbojka, ono, Svetlana Kitić što je igrala... Ne, ona je igrala rukomet. Ona je bila najbolja rukometašica svih vremena. Ne, ulazimo u... Svetlana Kitić. Nema veze. Pozdravi nekog, bilo ko... Brzo, brzo, brzo. Pozdravljam brata. A ti, brzo, brzo, pozdravi! Dečka! Pozdravi dečka, mrale, živo dečko, mrale, uuu! Živeo dečko, ale, ale!